Srpsku Atinu pogodila vremenska nepogoda. Neverovatan snimak koji je zabeležena sigurnosna kamera AK Vojvodina, koji je Srpskom atletskom savezu prosledio poznati trener Goran, ostavio javnost u šoku. Na snimku se vidi trenutak kada snažan kovitlac vetra, u narodu poznat kao pijavica, bukvalno raznosi teške strunjače sa skakačkog doskočišta, dok atletičar Vukašin u punom sprintu beži ka tribinama kako bi izvukao živu glavu. Sve se odigralo munjevito na prostoru od 50 kvadratnih metara. Iako je dan delovao mirno, mini tornado je stvorio haos za svega nekoliko sekundi. Radili smo trening u teretani kad je Vukašin utrčao i uznemireno saopštio šta se dešavalo. Nismo mogli da poverujemo jer vetra uopšte nije bilo, dok se nismo uverili na snimcima, objašnjava Goran Obradović.